Ćao Luna. Ćao. Evo, približili su nam se novogodišnji praznici. Kako ćeš ti provesti novu godinu? Jaj, radno. Kod mene će biti radno. Radim u Novom Sadu, tako da ja vas čekam. Klub Art, Novi Sad, 31. decembar i to je to. Ova nova godina, eto, drugačije od svih ostalih. Zovem ove moje 23 godine, tako da drago mi je tako. Nekako, prethodna godina ti je donela mnogo. Šta ono što ti je oduzela? Privatnost. Definitivno, nemam uopšte trunku sa privatnosti. Sve što daš u ovom životu, to je nekako javno, sve mora da se zna. Sve ja moram da kažem, slučajno ne sam nešto da ostavim za sebe, odmah sam, ne znam, onako najgora na svijetu, tako da, eto, to je nešto što mi mnogo nedostaje. Privatnosti i voljela bi samo jedan dan da budem nepoznata osoba koja ide ulicom i niko je ne zna, niko je ništa ne pita, niko ništa ne savjetuje i tako dalje, i tako dalje. Koga ćeš poljubiti u ponoć? Pa ne znam, zavisi ko mi bude bio najbliži. Koga bi volela pa, da poljubiš? Pa porodicu, naravno. S obzirom na to da sam, da ću biti to jest ne znam s kim ću biti, ne znam ko će biti sa mnom, tako da ne znam ko mi bude bio najbliže tu, njega ću poljubiti naravno, mislim, u obrazi, zagrliti, čistiti novu godinu, ali najviše bih naravno voljela da to bude blizu moje porodice. Nekako svi u novoj godini žele zdravlje. Reci mi, koja je neka tvoja neostvarena želja? Neostvarena želja? Da. Koju ćeš onako da sebi poželiš u pa, meni je definitivno isto najvažnije zdravlje, zato što smatram da kad čovjek nema zdravlja, nema ništa. To hvala Bogu imam i svi ljudi oko mene koji su meni bitni. Sad ne znam, ljubav, sreća, ljubav je malo veći pojam, ne mora to da bude partnerska ljubav, meni je bitnija nekako ljubav, tu podršku koju imam od svoje porodice i prijatelja. Eto, možda je moj posao. Voljela bih da moj posao bude što bolji, što uspešniji, da doprem do tog cilja koji sam zamislila. A ja generalno kad nešto zamislim u životu, to tako mora da bude, tako da dok ne budem ostvarila, neću stati. Tako da mi to je to neka trenutna najveća želja. Da li ćeš možda poneti, obično to tako kažu, običaje da se u novu godinu uđe u crvenom vešu, da li će to biti slučaj kod tebe? Ne, to kod mene ja to pravilo, baš ne volim da idem po pravilima, baš volim da budem drugačija, tako da ne verujem. Mislim, čak imam već kostim koji ću imati za novu godinu, ali neće biti takav. Reci mi, čega se sećaš kada razmišljaš o detinjstvu, o novoj godini? Šta ono što te prvo veže za ta sećanja? Pa, to kićenje. To je ono što je meni najbitnije i najvažnije. Sad sam baš ove godine, pošto sam prethodne dve godine bila u realityu, nisam imala tu čar da kitim i da budem sa svojom porodicom. Moje godine sam to nekako jedva čekala da uradim i mene definitivno vezuju ti neke male stvari kao što su, ne znam, kad mama izvedi jelku, pa svi zajedno se skupimo, pa kitimo jelku, pa pevamo novogodišnje pesmice, pa kupujemo na drugim poklone. Baš onako kao u božićnom filmu. Znaš što ti kažu, kao to je samo u filmu, verujte da nije, kada neko ima tu volju i želju, i tekako može to sve da bude i u stvarnosti. Tako da mi je to nešto što mi je najslađe. Mislim da ću do kraja života, kad budem bila stara baka, voliti da kitim jelku i da budem onako sa porodicom na tim bitnim danima. Poklon koji očekuješ od roditelja? Poklon? Pa ne znam. Ili možda znaš koji je već? Pa ne znam, ne, ja nisam više mala kao sad, moja sestra očekuju poklone, već evo sad ne pitaju šta ćem kupiti za novu godinu. Ja sam već velika i imam neke druge želje i prohteve nisu to neki pokloni, to je više onako, ne znam, eto, volim da se oblačim, odeća mi je nešto što bih volila da mi uvijek neko kupi, ali više sam za to da budem te neke druge želje u smislu zdravlja, uspeha, karijere, ljubavi, svega ostalog. Kad si sad spomenula ljubav, da li bi voljela da u 2020. izgovoriš sudbonosno da? Ne. Ne? Ne. Zato što želim da budem sama. Mnogo mi je prije da budem sama i želim da se zaljubim i udam za samu sebe u 2020. Tako da, mislim da sam već dve godine u vezama, iz veze u vezu, definitivno to za sad još uvek nije za mene. Mislim da moje vreme
to što se tiče toga, malo kasnije dolazi. I da li možemo da očekujemo tvoj album u 2020. godini? Da će Bog, naravno ja. Od mene možete sve da očekujete. Evo, ja sam baš sinoć snimala spot, ne vidi se to na meni, vrto sam umorna. Snimala sam spot, sad uskoro snimam spot sa svojim prijateljem koji je tu, Savo Perović, onda nakon toga još jedan spot, tri spota, to je tri dueta, jedva čekam da se to izađe jer sam jako nestrpljiva, ali kod mene nema odmora i daj Bože da u 2020. godini bude samo još bolje, još više i još uspešnije. Hvala ti. Hvala tebi.